Dobar dan, gledate Infobiz, ja sam Tanja Veselinović. Zašto dobro upravljanje odvaja uspešnu od neuspešne kompanije? Šta je posao dobrog menadžera? Kako se posluje u Srbiji? O tome će u današnjoj emisiji govoriti Mihajlo Janković, generalni direktor kompanije Nektar, menadžer godine po izboru Srpske asocijacije menadžera. Dobar dan i dobrodošli. Bolje vas našao. Evo odmah na početku, šta je posao uspešnog menadžera u ovom trenutku? Posao menadžera je uvek da upravlja ljudima, procesima i poslovanjem u sklopu svojih odgovornosti. Da bi bili uspešni, u današnje vreme rekao bih da je potrebna jedna velika količina emocionalne inteligencije, aktivno slušanje, demonstriranje vrednosti i proaktivnog pristupa, razvoj budućih lidera. Pored toga, mislim da je neophodno razmišljati strateški i graditi priču za budućnost. Vi menadžersku karijeru gradite već duže vreme. Vi ste u Nektar, koji postoji već skoro 30 godina, ali tako, došli 2016. godine. Šta je veći izazov raditi ta, ajde da kažemo, fina podešavanja u jednoj već uspešnoj kompaniji ili početi od nule i praviti, postizati uspeh? Pa, teško pitanje. U principu, moja karijera je išla tako da sam radio dugo godina u multinacionalkama, pa sam radio za private equity fond, a sad radim u jednoj privatnoj kompaniji koja je rasla za ovu 21 godinu i prolazila kroz različite faze. Ja sam prvi profesionalni menadžer koji je došao sa strane kome je povereno upravljanje kompanijom, tako da sa te strane je to, mogu reći, specifičan izazov. Mislim da privatne kompanije imaju svetlu budućnost, pre svega zbog toga što razmišljaju na dugi rok. Kažem, radio sam u multinacionalkama gde se dođe generalni direktor koji ima mandat na 2-3 godine, gleda da isporuči brzo rezultat, dobije bonus i ide dalje. Private equity fondovi opet gledaju da investira novac, povrate u roku od 5-7 godina, dok privatne kompanije, čak i ako je jedna loša godina, uvek grade budućnost, razmišljaju na mnogo duži rok. A šta su najveći, sad smo pričali o izazovima u poslu menadžera, šta su najveći izazovi u poslovanju u Srbiji u ovom trenutku? Pa jedan od izazova koji se definitivno prenosi i na poslovni svet je depopulacija. To je jedan ozbiljan izazov sa kojim se susrećemo. 26 godina Srbija ima negativan prirodni priraštaj. To je sada opet nešto što je karakteristično za Srbiju, a i za region. Sa naše strane, kao kompanija koja proizvodi proizvodi i prodaje pre svega u regionu, to je problem depopulacije, utiče na to da se smanjuje potrošnja. S druge strane, platežna moć i da kažemo, spremnost potrošača da plati proizvode je apsolutno nešto što je, na što utiče faktički prosečni dohodak, je li tako? 34% prosečnog dohodka ide na hranu i na bezalkoholno piće, što je jako visok procenat. Tako da samim tim naš prostor sa smanjenjem populacije se smanjuje. Mi smo upućeni da idemo na izvozna tržišta. Sa druge strane, imate globalizaciju i koncentraciju. Imate internacionalne igrače kao što su Coca-Cola koja je kupila Bambi, Pepsi koji je kupio Knjaz, imate Lidl koji je došao. Lidl sigurno nema u svojoj strategiji da razvija lokalne proizvođače, već suprotno da plasira svoje robne marke. To su sve izazovi sa kojima se susrećemo, pored predvidivog, da kažemo, poslovnog okruženja, kursa, zakona i tako dalje. Kad ste kod kursa, evo, izvoznici se često žale na precenjen dinar. Kako to utiče na poslovanje kompanije Nektar? Pa mi izvozimo 30% naše proizvodnje i svakako bi voleli da je drugačiji kurs dinara sa tog aspekta. Sa druge strane, privredno gledano, nemoguće je svima ugoditi. Ono što je negde bitno privrednicima je predvidivost. Znači da nema velikih fluktuacija i da postoji neka predvidivost na duži rok. S tim u vezi mi možemo bolje da planiramo. Naravno da bi nam bilo mnogo bolje i da bi nam više odgovaralo kada bi dinar bio slabiji, jer bi onda bili mnogo atraktivniji u izvozu. Da li je važno onda da se insistira upravo na takvoj vrednosti dinara, nego da se ugodi nekom drugom delu populacije, ali izvoznici su srž, je li tako, privrede? Pa za privredni rast je negde neophodan privatni sektor koji je izvozno usmeren. Tako da bez toga biće izuzetno teško. S druge strane, opet ovaj problem depopulacije. Svi ovi proizvođači lokalni su upućeni na tržištu u regionu, gde je trend depopulacije ogroman.
I mi moramo da se okrećemo na, mi izvozimo u 60 zemalja, ali trudimo se svake godine da izađemo na neka nova tržišta jer prosto smo prinuđeni na to. E sad kad pričamo o problemu manjka kvalifikovane radne snage, kako se kompanija Nektar bori sa tim problemom? Kako zadržavate radnike? Da. Pa, ajde možda da se vratimo prvo na početak pitanja problem nekvalifikovane radne snage. Ja mislim da imamo problem radne snage generalno. Ako uzmemo podatak da ove godine imamo 45.000 zaposlenih u Srbiji više nego prošle godine, to je po plaćenim porezima i doprinosima, sa druge strane imate 35.000 ljudi manje po osnovu prirodnog priraštaja, 20.000 ljudi koji su napustili zemlju, dolazimo do toga da je oko 100.000 smanjen broj raspoložive radne snage. Ako se ovaj trend nastavi, mi ćemo imati ozbiljan problem. Ja mislim da nikada se nije dešavalo da ozbiljne kompanije kao što su Nelt ili Atlantic putem billboarda oglašavaju radna mesta. I tu pričamo o nekoj bazičnoj radnoj snazi. Opet, sa druge strane, imamo trend da će u budućnosti mašine i roboti zameniti neke poslove, repetitivne poslove i neke najprostije poslove. Mislim da se kao država nedovoljno spremamo za ono što dolazi, ali to je ovako malo šira tema. Što se tiče nas u Nektaru, trudimo se da se bavimo zaposlenima. Ja često govorim da je malo apsurd da u 21. veku mašine tretiramo kao investiciju, a ljude kao trošak. Mislim da dolazi vreme da se to menja i da stavljamo svi zajedno fokus na ljude, na njihov razvoj, na njihove karijerne planove, na izgradnju kvalitetne kulture u okviru kompanije, jer ljudi rade za platu, ali rade i za kažem, dobro okruženje, rade za neko ostvarenje, timski uspeh i to su sve stvari na kojima mi radimo. Smatraju li zaposleni Nektar dobrim poslodavcem kompanije? Pa verujem da da. Trudimo se da svake godine budemo što bolji i da svake godine dodamo neke nove elemente čime bi zaposleni bili još zadovoljniji. Pomenuli smo odlazak i mladih i starijih, je li tako, ljudi svih profila u inostranstvo, negativne demografske trendove. Pomenuli ste malo pre da bi država morala ozbiljnije da se pozabavi tim problemom. Mislite li da postoji okvir u kojem to pitanje na neki način može da se reši, da se makar uspori taj proces? Pa ja mislim da nije to samo pitanje države, to je pitanje svih nas. To je na kraju krajeva i neko pitanje opstanka. Mi se stalno vrtimo u krugu od planova na godinu, dve dana, koji vrlo brzo dođu i prođu. Pitanje je, ja često kažem, gledamo u vrh svojih cipela, a ne gde idemo. Mislim da je to jedna šira tema koja uključuje i reformu obrazovnog sistema. Imate rezultate PISA testova, imate, da kažemo, ljudi koji izlaze sa fakulteta koji nisu spremni za posao. Naš sistem obrazovanja u vreme kad sam ja studirao je bio vrlo napredan što se tiče srednje škole u smislu funkcionalnog znanja. Ali praksa je nešto što je izostajalo. Ja mislim da je ovde potrebna i reforma obrazovnog sistema, potrebno da se pripremamo za veštine i znanja koje će biti potrebni za 10 godina. Tu je verovatno potrebno da se uključe i država, i privreda, i obrazovni sistem, da se napravi stvarno plan, da se pripremamo za ono što dolazi, jer plašim se da nismo spremni. Mislite li da privreda radi svoj deo posla u toj oblasti? Pa mislim da svi možemo bolje. To negde je sada svedeno na pojedince. Mislim da to može da se i malo bolje sistemski organizuje, jer to je stvarno tema koja se tiče nekog opstanka svih nas i mislim da tu svi možemo bolje. Dobitnik ste nagrade menadžer godine, dobro upravljanje, kažu, ključno za uspeh jedne firme. Šta smatrate vi najvećim uspehom u ove tri godine koliko ste u kompaniji Nektar? Da, skoro četiri. Četiri, da. Pa najveći uspeh smatram faktički jednu promenu kulture, rekao bih, u pravcu da budemo još brži, još fleksibilniji, još asertivniji. Mislim da je to neophodno, pogotovo za porodične privatne firme u okruženju i u tempu života u kojem živimo. Neophodno je da budemo mnogo brži, mnogo agilniji. Sa druge strane, rekao bih da smo stavili fokus na ljude, što je veoma značajno, i da smo prepoznali neke trendove koje dolaze. U 2019. smo investirali značajno u razvoj organske proizvodnje. Mislim da je to nešto što može da bude konkurentska prednost Srbije na kraju krajeva. Kad pričamo o poljoprivredi, da li u tom pravcu treba da se kreće srpska poljoprivreda? Pa definitivno mi imamo potencijala da kao zemlja budemo prepoznati po dobroj hrani, kvalitetnoj hrani, po organskoj hrani na kraju krajeva. Ono što je bitno, potrošači u celom svetu traže neku diferencijaciju. Mi smo ove godine dosta radili na sertifikaciji geoporekla arilske maline i obrčanske višnje,
Mislimo da je to jedan od pravaca u kojem može da se ide. Organska proizvodnja definitivno. Mislim da stvarno imamo dosta potencijala u tom smislu. Organski proizvodi su globalno veoma traženi. Potrošači traže da znaju što više o proizvodu, ne samo o sastavu, nego i o poreklu, odakle dolaze, u kojim uslovima su rasli itd. I upravo ta zaštita geoporekla i omogućava tako nešto i omogućava takvu diferencijaciju. Zanimljivo je da je promet godišnji proizvoda sa zaštićenim geografskim poreklom preko 50 milijardi eura. To govori o tome koliki značaj imaju možda šampanj ili parma šunka itd. Mi imamo u ovom regionu šta da ponudimo i mislim da to može da bude jedan od pravaca. Ima li u toj poljoprivredi mesta za male proizvođače? Pa ima, naravno. Uvek su potrebni i mali i veliki proizvođači. Ono što je možda važno za razvoj poljoprivrede i izvoznog potencijala je da se ne fokusiramo na izvoz sirovina, već proizvode sa visokom stepenom prerade. Ako već ne možemo gotove proizvode, onda bar poluproizvode. Često se dešava da mi izvozimo sirovine, a neko drugi ostvaruje dodatu vrednost. Mislim da tu je ključna promena, rekao bih, i mentaliteta i pristupa koji treba da napravimo. Znači, mnogo je bolje da mi kao proizvođač ne samo da preradimo voće i napravimo koncentrat ili kašu, već da napravimo sokove, džemove koje ćemo plasirati širom sveta. Šta je najveći problem u plasiranju te robe u svetu? Evo, iz vaše perspektive. Pa vidite, Srbija kao destinacija ne možemo reći da ima sjajnu reputaciju. Znači, svi koji su bili ovde turistički imaju lepe uspomene na Srbiju, na hranu i piće itd. Mislim da poslednje godine mi značajno radimo ne samo na razvoju tog turističkog potencijala, već i gastroekonomskog. Mislim da to može da bude pravac, ali moramo da budemo svesni, to su procesi. Mi bi stalno da nešto radimo godinu dana i da odmah vidimo rezultate. To su procesi koji traju po desetak, 20 godina i mislim da tu mi kao privreda i kao država treba ozbiljno da se fokusiramo, da napravimo desetogodišnje, dvadesetogodišnje planove koji se neće menjati bez obzira da li se promeni neki ministar, vlada itd. I to treba prosto najpametniji ljudi sa ovog podneblja da se slože oko tih stvari i da znamo u kom pravcu idemo. Verujete li da će 2038. kompanija Nektar dočekati sa 500 miliona evra prihoda? To ste najavili jednom priliku. Da, verujem. Najavili smo prošle godine, kada smo obeležavali 20 godina rada i postojanja Nektara. Podvukli smo crtu, videli šta smo uradili za 20 godina. Verovatno neko da je te 1998. pitao da li je realno da Nektar kupi Fruktal, da bude jedan od najvećih proizvođača hrane i pića u regionu. Verovatno bi rekli da nije baš sav svoj, ali ja verujem da je to vrlo izvodljivo. Naravno, ne samo kroz organski rast, možda i kroz akvizicije. Mislim da je to definitivno pravac kojim treba stremiti. Sa druge strane, ja bih rekao da najveći problem nije što ciljamo visoko pa onda promašimo, nego što ciljamo nisko i to ostvarimo. Na taj način ostvarujemo ogroman potencijal koji imamo. A i na kraju moram da vas pitam, je li u planu neka nova akvizicija? Pa, mi smo kompanija koja imala tri akvizicije. Moram reći da smo uvek otvoreni i pomno pratimo šta se dešava u regionu i šire. To i jeste jedan od pravaca razvoja. Nektar je u skladu sa filozofijom nije svejedno uvek bio usmeren i na organski rast, ali i na rast kroz akvizicije, tako da pomno pratimo. Nema prepreka za akvizicije u regionu za vas? Pa nema, mi smo možda bili pioniri, s obzirom smo bili među prvim srpskim kompanijama koje su investirale u Sloveniju. Obično je išlo u drugom smeru. Mislim da smo pokazali i tom akvizicijom da možemo da akviziramo i kompaniju iste veličine, da je učinimo još boljom i još profitabilnijom i još uspešnijom, tako da verujem da nema prepreka. Hvala vam na ovom razgovoru. Hvala vama što ste bili uz InfoBiz. Ostanite uz N1.